¿verdad? Y hermana Viajeco, donar a Drago Irma. Drago Emires, Drago Mirza, ima nas četvoro na nastavi. I Azra, ima nas petoro. Šalim se. Ok, današnja lekcija su nam cijeli brojevi, odnosno cijelo brojno deljenje. Ja bih vas zamolila da, iako ću ja ovo, da postavim, znači, zamolit ću vas da ovo, šta uradimo, da uslikate stvari koje vam kažem. Znači, celobrojno deljenje, to je lekcija koju je trebalo da uradimo ono pre parcijalnih, samo što iz Turske nisam mogla da imam baš tako dobru konekciju, tako da nisam mogla ništa da šeram. Ako ne mogu da šeram, onda ne može ništa. Nisam postavljala materijale pre, unapred, zato da bi bili sigurni šta vam je za prvi parcijalni, a šta je za dalje. Eto, zbog toga to je razlika. Ok. E sad, ovaj drugi deo se sastoji iz dva dela. Jedan su kongruencije, odnosno račun po modulu, to je ono što smo već pričali, račun sa ostacima pri deljenju određenim brojem celim, prirodnim. A drugi deo je teorija grafova i ja ću se potruditi da u toku ove sedmice postavim sve materijale, makar sva predavanja, pa onda i deo vežbi za koje sam sigurna da su ok, jer ja svaki put, svake godine revidiram materijale ponovo, pa ćemo onda da nekako uspemo da to sve prođemo na vreme. Iz ovog danas najvažnije će vam biti diofantove, linearne diofantove jednačine, a to ću vam prikazati, nadam se, na jednom zanimljivom primeru, tako da možete da zapamtite kako se radi. E sad, sve, znači, sav taj deo modularne aritmetike počiva na ovome što ćemo raditi danas i na tome počiva i ona kriptografija javnog ključa, posebno na modularnom eksponentu, ali modularni eksponent koristi neke od ovih teorema koje ćemo raditi danas, tako da principe, molim vas, pokušate da usvojite. Već sutra, preko sutra ćemo morati da počnemo sa tom modularnom aritmetikom, pa onda ovo za danas, ja sam odvojila 2 sata namerno ili bar skoro sat i po da radimo, tako da možete da se naviknete šta je. Ok, ovo što se tiče deljenja, znači ovo je teorema koju ste vi radili još u osnovnoj školi, niste možda tako zvali, ali to celobrojno deljenje u stvari znači odrediti količnik i ostatak. Jer rezultat ne može da bude decimalni broj. Okay. Znači, u diskretnoj matematici u principu ne radimo s decimalnim brojevima, pa zato koristimo količnik Q i ostatak. I to je ovo, to znate šta je. Ostatak ne bi smeo da bude veći od količnika, pa kaže, ako ćemo da podelimo 22 sa 7, pisat ćemo da je to jednako 3 puta 7 plus 1, a ne 2 puta 7 plus 8. Ništa bitno. I ovdje imamo Euklidov algoritam i obrnuti Euklidov algoritam, znači ta Euklidov i taj prošireni Euklidov. To nam će nam trebati i trebat će nam linearne diofantove jednačine iz ovog materijala. Ok, i sad ovo ovdje je samo... Ja nisam stavila desktop, samo sam Word šerala. Vi vidite ovaj Word, jel' tako? Mi vidimo, ok. Dobro. Znači, ovdje imamo dogovor o terminima. Ništa drugo. Znači, imamo, ako imamo 2 cela broja x i y, kažemo y je delilac x i pišemo y deli x, molim vas, ova notacija, znači, iako
Vi možete da ne volite ovu notaciju, sad ću ja da uradim undo. Undo. Okay. I, znači, ova notacija je jako, jako bitna da je znate, jer ja ću koristiti isključivo nju. Okay. Ako je ostatak nula, onda y deli x. U redu. Y je delilac x. I sad on ovo, faktor, zato što x, ako y deli x, onda je on jedan od njegovih faktora. To je u smislu onog rastavljanja na proste faktore. I tako dalje, ok. Mogu se koristiti i ove oznake, ali samo pod pretpostavnikom da deli, znači da nema ostatka. Samo ako nema ostatka, možete koristiti ove oznake. Onda ide najmanji zajednički sadržalac, to vi znate, to je teorema, to je najmanji broj m koji sadrži i a i b. To je ono što tražite kada sabirate razlomke, tražite najmanji zajednički sadržalac. I tu imaju ove oznake a deli m i b deli m, on je najmanji, znači sadrži ih oba. Ovdje m je manje od m', znači najmanji je. I tu je kraj priče što se tiče najmanjeg zajedničkog sadržalaca. Međutim, onda ide najveći zajednički delilac, NZD kod nas, odnosno greatest common divisor, znači GCD, tačka C, tačka D, od A i B. Znači, ovo je oznaka na engleskom, greatest common divisor. Dobro, ovaj prvi uslov kaže da je zajednički delilac, deli i a i b, a drugi kaže da je najveći. Ako postoji još neki, onda taj neki mora njega da deli. E sad, da bi bio jedinstven, mora da važi još i da je d veće od nula. Znači, prvi uslov je zajednički delilac, to je prvi. Drugi, da je najveći, to je ovaj drugi uslov, a da je jedinstven, mora da važi ovaj treći uslov. I to sve ima u materijalima i to je, znači, definicija, molim vas da uslikate samo ovo što vidite. Pa mi javite, uslikali smo. Jer ovo će nam trebati kasnije, znači, uslikali, ok. Zato što će vam trebati da biste mogli kasnije da radite, znači sve ove teoreme vam trebaju. I onda imamo ovdje osobine na ZD i ovo vas molim da uslikate. Samo vidim je li ima još neka osobina tu. Poslije da je uklidao algoritam. Ok. Znači ovo samo još uslikajte, to su osobine. Znači ako tražim NZD od AB, to je isto kao da tražim NZD od A i B minus A, ili ako je A manje od B, ili od A minus B i A, ako je B manje od A. Zavisi koji je manji. I ako je R ostatak pri deljenju A sa B, onda je NZD od AB jednako NZD od B, onog koje je delio, i R. Ova osobina se koristi za Euklidov algoritam. Ovu osobinu isto često koristite u zadacima, pa je treba da je zapišete. Jeste uslikali i ovo sad? Jesmo, ok. Znači ja ću postaviti materijal bez ovih žutih, ali mi je bitno da imate trenutno danas, da možete da me pratite. I sad ide Euklidov algoritam, možete i da ga uslikate i da vidite. Evo ovako.
Ok, možete ga uslikati, a ja ću sada da prođem kroz neki primer da vidite kako se radi Euklidov algoritam. Znači, u prvom trenutku kažemo a je jednako b puta neki količnik plus r. Pa onda b selimo ovamo i r selimo ovamo i ponavljamo taj postupak, tražimo, znači prvo smo tražili nzd za a i b, odnosno podelili a sa b, a onda b sa r1, pa onda r1 sa r2, pa r2 sa r3 i tako sve redom. Dok ne dođemo do situacije da nam je ovaj r nula, e kad je ovaj poslednji r nula, kad je ovaj poslednji r nula, onda je nzd onaj ostatak koji se nalazi iznad njega. To kaže Euklidov algoritam. Ok? U redu. Uslikali? Aj vi kažite neka dva broja za koje hoćemo da tražimo nazad, samo da ja šeram i ovaj. Jeste ovo uslikali? Čuj, 50 i 15, pa možda neke malo veće. Hajde, nema veze, ja, počet ćemo sa 50 i 15, pa ćemo onda da uzmemo još neke. N, Z, D od 50 i 15. Jednako. Sad ćemo da vidimo čemu. Znači, 50 je jednako nešto puta 15 plus ostatak. Ok, koliko je ovo nešto? Tri puta 15 plus je ostatak je... Ljudi, računajte 5. Dobro. E sada, u ovom koraku, 15 prelazi ovamo, a petica prelazi ovamo gde je bila 15-ica. Znači ovde je puta plus. Ok, 15 je jednako nešto puta 5 plus ostatak. Tri puta 5 plus ostatak je 0. Pošto je ostatak 0, NZD se nalazi, to je ostatak iznad 0. Znači NZD za 50 i 15 je... je ostatak koji je iznad nule. Nula, ostatak koji je iznad nule je NZD. Ok, znači to je jednako 5. Dobro, hajmo sad neke malo veće brojeve, pa da to ima malo više smisla. Hiljadu 24 i NZD 563. Ja mislim da će NZD biti 1. Ti brojevi su uzemno prosti, ali evo, hajde da vidimo. 1024 je jednako, a možda i nije, ne znam. Je jednako. Nešto puta 5, 6, 3 plus ostatak. Koliko puta 5, 6, 3? Može samo jednom, je li tako? 1 puta 5, 6, 3 plus ostatak, što je 1024 minus ovo 1, 12 manje 6, 6, 9 manje 5, 4. 4, 2, 10. Ok. Ko prelazi gde? Ko prelazi s leve strane znaka jednakosti? Sad on pređe tu, 5, 6, 3 je jednako nešto puta nešto plus 4, 6, 1. Gde prelazi 4, 6, 1? Ovde, je li tako?
Dobro. 1 puta 4, 6, 1 plus ostatak je 2, 0, 1. U redu? Je li tako? Jeste. Jesam u pravu ovdje dobro uradilo do sada? Okay. E sad ide, kako će izglasiti sljedeći red? Ajde mi sad vi kažite. Hajde moj Harune. Zato što ti stalno nešto kuckaš. Dobro, ima, nije Irma jedina tu. Hajde. Ko prelazi s leve strane znaka jednakosti? Da, dobro, čekam dalje. Da, 4 puta 102 plus 408, 61 manje 8 je 53, tako. Okay. Sada radimo sa 102 i 53. Znači 102 je jednako 1 puta 53 plus 49. Pa radimo sa 53 i 49. Znači 53 je jednako 1 puta 49 plus 4. Pa radimo sa 49 i 4. Ok, 49 je jednako nešto puta 4 plus, ja mislim da će ovdje biti 49 je jednako 4, 12 puta 4, 48 plus 1 i onda radimo sa 4 i 1, 4 je jednako 1 puta 4 plus 0. I pošto je ovdje 0, NZD je ostatak koji je iznad 0, znači NZD je ovaj ostatak koji je iznad 0 i dobili smo 1. Ja ću da smanjim da možete da uslikate. Znači ovo je Euklidov algoritam. Krenete od ova dva broja i onda primjenjujete ono jedno od onih svojstava od malo pre. Znači NZD od A i B je NZD od B i R. Jer koristite B i R i onda stalno koristite B i R, B i R, B i R, dok ne dođete da je ostatak nula, ostatak koji je iznad nule je NZD. Ok. Znači to je...
Poenta ovoga je da na ovaj način koristite Euklidov algoritam da dođete do NZDA. E sad, vi pomoću NZDA možete da nađete brojeve tako da izrazite 1 je jednako k puta a plus b puta l puta d 5, 6, 3 i taj algoritam se zove prošireni Euklidov algoritam. Kako možemo to da uradimo? Pa krenemo odavde, od NZDA i hoćemo da izrazimo jedinicu pomoću 5, 6, 3 i 1024. Znači, hoćemo jedinicu da izrazimo, to je NZD, da izrazimo preko ova dva broja. Ja mogu da krenem od ozdo, znači odavde, iz ove jednačine, jedan je jednako čemu? Sad ću ja ponovo da povećam, pa ćemo da uradimo i taj prošireni Euklidov. Odavde, jedan je jednako, pa neće, ali nećemo pisati tako. Jednako je 49 minus 12 puta 4. Ok. Kom je sad sledeći? Koga mogu da izrazim iz ove sledeće jednačine? Četvorku. Znači sad odavde mogu da kažem 4 je jednako 4 53 minus 1 puta 49 i taj 1 puta 49 imam, a onda je 1 jednako 49 minus 12 puta 53 minus 1 puta 49, ok? Sad ću imati jedinicu izraženu preko 49 i 53. Pa ću jedno odavde izraziti 49. Samo da ja napišem čemu je ovo još jednako. 1 je jednako, pisat ću iznad. 49 i 12 puta 49 bit će 13 puta 49 minus 12 puta 53. Ok. Pa ću sad odavde izraziti 49. 49 je jednako 102 minus 1 puta 53. Ok. Pa ću ovde smeniti to 49. To ću posle da vam šaram. Znači 1 je jednako 13 puta 102 minus 1 puta 53 i minus 12 puta 53. Ok, pa ću imati sad 1 je jednako 13 puta 102 minus 13 i minus 12 minus 25 puta 53. Ok. Pa ću sada 53 da izrazim odavde. Odavde je 53 jednako 461 minus 4 puta 102. Pa ću sad tu da smenim 53. Znači 1 je jednako 461 minus, ne ovako, ne ovako, 13 puta 102 minus 25 puta
461 minus 4 puta 102. Ok. Ok, i sad ovo sredim, 1 je jednako, 13 puta 102, ovde je minus 25 i minus daju plus, 4 puta 25 je... Okay. Sad odavde izrazim 102. Jednako je. Znači, 1 je jednako minus 25 puta 461 plus 113 puta 102, 563 minus 461, ok? I sad će to biti minus 113 minus 25 minus 138 puta 461 plus 113 puta 563. E, za ovaj 563 smo već stigli skoro do kraja kad naiđemo na njega. Znači sad ćemo samo još odavde da izrazimo 461. 461 je jednako 1024 minus 1 puta 563. I idemo to da smenimo, ovog 461. 1 je jednako minus 138 puta 1024 minus 563 plus 113 puta 563 i onda imamo 1 je jednako minus 138 puta 1024. Ovdje imamo plus 138 i plus 113, bit će plus 3, 8 i 3 11, 1 i 3 5, 151 puta 5 6 3. Idem ja da pokušam da izračunam ovo, da vidim jesam li to tačno uradila. Trebao bi da jesam li... četiri, jedan, 312 je ovo. Plus, otvorena zagrada. Negde sam pogrešila. Ovde je 200. Ovde je dvojka. C. Znači C. C, C, C. Kako sam pogrešio? 2, 5, 1, puta 5, 6, 3. Minus.
доброї. Ага, окей. Окей, сочіаво десманім. Да ви можете доустигати. Значи, ово є Евклидов алгоритм і ово є са десне стране проширені Евклидов алгоритм. Да бисмо изразили НЗД преко А и Б по, као производ линарну комбинацију А и Б. Окей. Ово молим вас да добро да усликате и добро научите. Значи, НЗД. Из овог задњег и задњег изразимо 1. Е, онда имамо четворку, значи гледамо само ове остатке при дељењу. Имам четворку, четворку изразим одавде. Па средим то, добијемо овај резултат. Сад имам 49 и 53, идем на 49, значи њега изразим, заменим га ту, па средим. Сад имам 53 и 102, значи одавде сам изразила четворку, одавде сам изразила 49, па сада изразим 53. 53 изразим одавде из овог остатка, сменим, evo ga, sad imam 4, 6, 1 i 102, sad ću da izrazim 102, izrazila sam 102, 102, sredim, sad imam 4, 6, 1 i 5, 6, 3, izrazim 4, 6, 1, izrazim, evo ga, sredim, i kad to sredim, dobila sam pomoću A i B. Ok? Znači, Euklidov algoritam prošireni Euklidov algoritam. On se zove extended na engleskom, okay. I služi da pomoću NZD izrazite, odredite ovo K i L. Jeste uslikali ovo? Jeste li uslikali? Jesam. Ok. Znači, ako ja imam neku nepoznatu ovog tipa, znači NZD, A i B, ok, to ćemo malo kasnije. Sad ću otvoriti ponovo Word, ali ovog ću, Painta ću zatvoriti, pošto ste ga svakako uslikali. Jeste sigurno uslikali da ne bude posla da nemate? Primer, uslikali ste. Sada ćemo da šeramo ovo. Znači, kad znamo da Euklidovim algoritmom odredimo NZD, onda možemo da radimo i pomoću proširenog Euklidovog algoritma. Sad ovdje ima Bezuov stav koji nam omogućava ono što smo malo pretražili. Ako je D NZD za A i B, tada postoje celi brojevi R i S, takvi da važi D je A puta R plus B puta S. Znači i ovo uvek možete da odredite pomoću Euklidovog algoritma. Ove R i S. Proširenog Euklidovog algoritma. Tako što izračunate NZD, krenete, izračunate NZD i onda vratite unazad. Za dva cela broja se kaže da su uzajamno prosti, ovo je definicija koju pod obavezno morate da znate. Znači, ako je NZD za A i B jednak 1,
Znači, najveći zajednički delilac njihov je jedan, oni su uzajamno prosti, oni ne moraju biti prosti, ni jedan ni drugi. Recimo, 2/3 i 3/3 su uzajamno prosti, a ni jedan nije prost. Ili 4 i 9, ni jedan nije prost, a uzajamno su prosti. Dobro, onda ide ova Euklidova teorema koja vam može zatrebati u zadacima, ali koja je intuitivno jasna. Ako su A i B uzajamno prosti, ako A deli B puta C, onda ne, a pošto su A i B uzajamno prosti, onda mora da važi da A deli C. Pošto A i B nemaju nikakvih zajedničkih delitelja, a A deli B puta C, onda mora da važi da A deli C. Mislim da je ova teorema jasna, ali tako? Okay. Je li jasno? Ova teorema. Ako su A i B uzajamno prosti, ona je skroz jasna. Celi broj je prost ako je deljiv samo sa plus minus 1 i plus minus samim sobom, a 1 i minus 1 po definiciji nisu prosti. Mi smo navikli da radimo sa prostim pozitivnim brojevima, sa prostim prirodnim brojevima, tako. Međutim, to isto može da se proširi i na negativne brojeve, odnosno na cele brojeve. Znači, 1 po definiciji nije prost. 1 nije prost broj po definiciji. Zašto 1 nije prost broj? Pa kasnije nam treba jedna... imamo jednu funkciju kojom se određuje broj uzajamno prostih brojeva između 1 i tog broja, pa onda čisto je to da znate da jedinica nije. I onda ide fundamentalna teorema aritmetike koja kaže da se svaki broj može izraziti kao on je ili prost ili se može rastaviti na proste faktore. Ja mislim da o tome ne treba puno da pričamo. Rastavljanje na proste faktore ste radili još od osnovne škole. Recimo, ako hoću da uzmem 60, koji su njegovi prosti faktori? Kako smo rastavljali na proste faktore? Sa 2, 60 je deljivo s 2, 30, pa je 3 deljivo s 2, znači bit će 2 na kvadrat puta 3 puta 5. E to je rastavljanje na proste faktore. Mislim, to je nešto što znate, ok, samo treba da vam budu 2 puta dvojka, 2, 2, 3, 5, ok, jer 60 sa 2 je 30, a 30 je dalje deljivo s 2, znači imamo 2 na kvadrat puta 3 na prvo puta 5 na drugo i to je ovo što vam kaže. I taj rastavljanje na proste faktore je jedinstveno, osim što možete da promenite redosled množenja, pošto je množenje komutativno, ali to vas se ne tiče. I onda idu linearne Diofantove jednačine. Linearne Diofantove jednačine, ja ću se vam reći da smo... Ok. Linearna Diofantova jednačina, molim uslikajte dok ja pričam. Sećate se malo pre da smo imali NZD, je od A i B je A puta nešto plus B puta nešto drugo, jednako je NZD od AB. Da smo mogli i onda da nađemo šta je to nešto i nešto drugo. E sad bi mi ovu jednačinu mogli da rešimo i na taj princip, pomoću proširenog Euklidovog algoritma, pri čemu ako C nije NZD za A i B, onda mora biti NZD za X i Y. Ali možemo da rešimo i na neki lakši način. Znači, postupak rešavanja. Nađemo NZD, pošto su nam X i Y promenjive, onda su A i B nekakvi brojevi. Znači, odredimo NZD za A i B. Ako taj NZD deli C. Znači, ovo je obavezno da znate. Jednačina ima rešenja ako i samo ako
taj D deli C. D je NZD za A i B. Obavezno. E onda, ako D deli C, pošto jednačina ima rešenje u tom slučaju, onda možemo da skratimo sve sa D. Jer su i A i B deljivi sa D, i C je deljiv sa D, pa skratimo sve sa D i onda dobijemo ovu novu jednačinu. I onda rešenja polazne jednačine se dobijaju na ovaj način, pri čemu je x0, y0 partikularno rešenje. Znači, ako D nije 1, ako NZD za A i B i C nije 1, onda jednačina ima D rešenje i sva su ona jedan ovog oblika. Jedan zadatak koji je jako zgodan, zato što i zadatak iz materijala, samo ja moram da otvorim taj zadatak da se ne bih zeznao cijeli broj. Jeste ovo uslikali, linearne dio Fantove jednačine? Isto uslikali. Uslikali linearne dio Fantove jednačine. Studenti, zaspali studenti. Irma je, a je li još neko uslikao? Molim vas da mi se jave svi koji su uslikali. I to je to. Troje studenata je uslikalo. Aha, nema šta uslikati, dobro. A Belmin Dedović je sada se javi. Belmine. Uslikao. Dobro, je li ima još neko ko je uslikao? Da, pa javite se, deco. Ok. Znači, taj zadatak glasi... x plus 12 y jednako c. Samo da ja uslikam ovo. Znači, da šeram, ali moram da zatvorim Word, zato što u stvari mogu sve da šeram. Ako pukne, puklo je. Ok. Znači, zadatak iz materijala koji ću ja postaviti već danas je, ako se u diofantu u jednačinu 31x plus 12 puta y jednako c, umesto x i y zamene mesec i dan rođenja, respektivno, dobije se jedinstvena vrednost koeficijenta c. 31 puta n plus 12 puta d. Dobro. 31 puta n plus 12 puta d jednako je neki x. E, ono što ja hoću od vas, to je da mi kod sebe izračunate koliko je ovo x za vaš mesec i dan rođenja. I ja ću da vam kažem kog meseca, kog dana ste rođeni. Može? Ali nemojte mi govoriti mesec i dan, samo mi kažite ovaj krajnji x, odnosno c. I ja ću da vam kažem kog meseca, kog dana. I kod Irme je 617. Idem ja da računam.
Znači imam 13 puta m plus 12 puta d je 617. 13 i 21 su uzajamno prosti na zd za 31, izvinjam se, i 12 je 1. 1 deli 617, pa me nije više ni briga, kad je jedinica, svakako će imati rešenje ova dioklinarna diofantova jednačina. Okay. Šta mogu da napišem? Mogu da napišem odavde, pošto je 12 d, tako mi je lakše, jednako 617 minus 31 m, i pošto su sve ovo celi brojevi, a ja znam da ima rešenja, to znači da će ovaj deo morati biti deljiv sa 12. Ok? Znači morat će da važi 12 deli 617 m, 617 minus 31 m. E sad, 12 deli 60, pa 12 deli 612, ok. 617 podelim sa 12 i 31 podelim sa 12. 617 kad podelim s 12, šta ću dobiti? 12 u 61 ide 5 puta, 12 u 17 ide 1 i plus ostatak je 5. To je tako? A 31 sa 12 je 2 puta 24, 2 puta 12 je 24, plus ostatak je 7. Pa ja mogu da napišem da je 617 51 puta 12 plus 5, to je 617, je li tako? Ne moram da stavljam zagrade, ali od ovog drugog ću staviti, minus 31 mi je 2 puta 12 plus 7 puta m. Da li je ovo, ovaj deo, deljiv sa 12? Ja šte? Pa mogu da ga zanemarim. I isto tako mogu ovo da zanemarim. Ok? Mogu da zanemarim. Pošto je deljivo sa 12. Ostaje mi da 12 deli 5 minus 7m. I sad treba da nađem neki m. M je oznaka meseca. Neki najmanji broj za koji će mi ovo važiti. Ako, pošto je 7 i 5, 12, ako stavim da je m jednako minus 1, onda ću imati 5 i 7, a ne, 7, zašto stavljam m jednako minus 1, nekad sam glupa. Stavim da je m jednako 1, 5 minus 7 je minus 2, 12 ne deli minus 2. Stavim da je m jednako 2, 14 manje 5 nije deljivo. Ako stavim da je m jednako minus 1, dobit ću 5 plus 7, 12, 12 deli 5 plus 7, znači 12 deli 12. Je li ovo jasno? A šta mi znači ovaj minus 1, pošto je mesec? Trebalo bi da bude m jednako 12 minus 1 jednako 11. Znači Irma je rođena u novembru, samo da vidim još kog novembra. Novembar, i sad to mogu odavde. 617 minus 31 puta 11, da uzmem crno ovo, 31 puta 11,
11 minus 4 je 7, to je 2 podeljeno sa 12 jednako 3, što je 3, 2, 2 po 12, 24, 36, 12, 3. 23. 11. Irma rođena. Irma? Ok. Hoćete da pokušamo za još nekoga dok ne skontate kako se ovo radi? Znači, ovo mi je bio pomoćni račun. Ovde. Ok, Ismajla, samo da ovo pobrišem da možete fino da snimite. Znači, kada ste dobili M, kada ste dobili čemu je jednako M, onda to M zamenite ovde u formulu D je jednako 617 minus 31 M kroz 12. I onda dobijete D je 23. Ok. Znači 31 puta M plus, ovo snimite pa ću ja da računam sledećeg. Jeste snimili? Jeste snimili? Da, jeste, dobro. Okay. Idem sledećeg da otvorim. Znači, 31M plus 12D. Pošto dana ima 31, a meseci ima 12 obrnetih, jednako je 231, kaže Ismail. Dobro. Idemo da tražimo. Radim isto kao prošli put sa 12, zato da bih skratila sebi postupak. Znači, 12D je jednako 231 minus 31M, odnosno D je jednako 231 minus 31M kroz 12. Pošto mora biti deljivo. Znači 12 deli 231 minus 31M. Pa kad skratim, radim samo sa ostacima pri deljenju sa 12. Koliko će mi ovde ostati? 231, 240, znači bi bilo 20 puta, 19 puta, pisat ću ja to ovde, 2, 3, 1, jednako je 19 puta 12, plus 2, 3, 1, 40, 9, 3, ja bih rekao plus 3. Znači tu će mi ostati samo 3. Jesam li u pravu? Pogledat ću na kalkulatoru. Da, ok. A ovo 31 je uvek 2 puta 12 plus 7. Znači sad ću imati 12 deli 3 minus 7m. E, ok. 7 puta 2 ne može, 7 puta 1 ne može nikako. 7 puta 2 ne može, pošto je 11 paran broj, mora biti neki neparan. 7 puta 5, 35, minus 3 ne može, 7 puta 3, 21,
i 3,24, može da bude minus 3. Je li okej? Okay? M je jednako minus 3. To je 3 minus 7 puta minus 3. To je 3 plus 21, to je 24, ok? E sad, ako je m minus 3, pošto ne sme da bude, mesec mora da, ne sme da bude negativan broj, onda m je jednako 12 minus 3, minus 3 plus 12, da dobijemo broj između 1 i 12, odnosno m je jednako 9. Ok, jesi u devetom mesecu rođen, Ismajle? Ha, vidite tu? Čujem ne. Kako ne? Je li ovo tačno? Jeste, 3 minus 7. Ma je minus 3, mora biti 9. Minus 3 je 9, ma je minus 3. Jesi dobro izračunao? Broj 2, 3, 1. 2, 3, 1. 249, 31. 12 puta 9. Hajde proverim, molim te. Jer ja koliko vidim, to je tačno. 3 plus 7 je 21 i 3 je 24. To je deljivo sa 12. 24 je deljivo sa 12. Znači, 9 puta 7 30. 9 puta 7 63 minus 3 60. Ja sam isto dobila 9. Da, ne može. Ako si ovako, ovaj broj 2, 3, 1 sigurno je 9. mesec. Jel da, Irma? Ismajl je nešto zeznuo. E, nije dao dobar broj. Dobro, hajde da vidimo koji je ovo datum sad gotovo. M je 9, pa daćeš nam posle drugi broj, a dan bi ovde bio 2, 3, 1, minus 31 puta 9. 9 puta 3... 9 puta 1, 9, 9 puta 3, 27. Tripl 9, 27. 31 i onda bi dan dobili 31 minus 4, 27. Ovo bi bio 27.9. Ok, hajde sad kaži ti ponovo dobar broj, Ismajle. Ja ću da otvorim 2, 5, 1. Znači imamo 31 puta m plus 12 puta D jednako 2, 5, 1. Opet kažemo D je jednako 3, 2, 5, 1 minus 31 m kroz 12, pri čemu ovo mora biti deljivo s 12 da bi dan bio ceo broj, jer ne može ne biti. Znači 12 deli 2, 5, 1, minus 31, pa znači 12 deli 240 plus 11, minus 7, odnosno 12 deli 11, minus 7. E sad da vidimo koji će ovde broj doći. Najzgodnije je kada dobijete 7 minus 7, onda možete staviti m je 0, a onda m je 12 i to je to. Kad možete da ciljate 0, to je najzgodnije, a ovde moramo da isprobavamo. 11 minus 7 ništa, 7 puta 2 14 ništa,
7 puta 3, 21, ništa. 7 puta 4, 28, ne može. Mora biti neparan mesec. 7 puta 5, 35, manje 11. Petom mesecu rođen. 35, samo malo, samo malo, samo malo. 7 puta 5, 35, minus 11 je 24. Znači, ma... M je jednako 5 i hajdemo odmah izračunajte dan kad je rođen. Vi ostali bez Ismaila. Znači 5 je mesec. 24 minus 24 deljivo s 5 nije problem. 25, 5 je mesec. 5, 155, 2, 5, 1, minus 155, 5 puta 1, 5, 5 puta 3, 15, kroz 12, 4, 9, 94 sa 12, 12 to može bude 8, 8 puta 4, 16, nisam dobro izračunala, jel da? 11 minus 5 je 6. Znači, 8. petog Ismail Džigal. Je li tako? Jeste! Ok. Znači, ovo je magija. Hajde još jednog, ali da ga svi vi radite, pa da vidimo ko će prvi da ga uradi. Osim Mirva, je vam konkurenciju. Znači, D je 8. Irma, ti si već dala. Može neko drugi da da. Ili ako hoće Irma nečiji drugi rođendan. E, moja Irma, vidiš kako je meni, još da ti šutiš, ja bi se ubila fino. A do duše i Ismail mi stalno radi. Ajmo neko drugi da da ovaj broj. Ko nam je još tu da vidimo? Znam da je Nudžejma tu, aj Nudžejma ti daj broj. Nudžejma... Ajde, izračunaj. Znači 31 puta mesec plus 12 puta dan. Okej, radimo sa 170. Hoćete da vam ostavim ovaj proces računanja ili da otvorim ja ponovo? Radimo sa 170. Hoćete li da vam ostavim ovo, ovakvu sliku ili ste uslikali pa možete da... Što idem ja da ovo pogrešam. Jeste uslikali? Neko se uključio, jej! Ok. Znači ponovo isto, 12 puta D je 170 minus 31 m.
odnosno d je jednako 170 minus 31 kroz 12, pa 12 deli 170, to je 120 i 48 plus 2, jel tako? Ha, Irma kaže 9 i 2, bravo Irma! 120 plus 48. 120 plus 48. 120 plus 48 znači 10, 14 puta 12 plus 2 minus 2 puta 12 plus 7. No, 12, jeste i ovi ovako, 2 minus 7, no, je li ovako bilo Irma? I ovdje je 7, M je odmah odavde jednako 2, jer imamo 2 minus 14 je minus 12, što je deljivo sa 12, znači mjesec je 2, i onda 170 minus 2 puta 31 je 62 kroz 12 jednako je 108 kroz 12 jednako 9. 9 puta 2 je 18, 9 puta 1 je 9, 1 je 10. Znači D jednako 9, no Jamie je rođena 9 i drugog, bravo Irma. Eto, jel vam se dopada ovaj zadatak? Ovaj zadatak je u stvari način da naučite da rešavate linearne Diofantove jednačine. On može biti deo ispitnog, ali na ispitu vi u stvari imate kongruencije, a kongruencije se rade pomoću ovoga. Meni je ovaj zadatak u stvari način da studente motivišem da nauče kongruencije, odnosno ovaj zadatak vam pokazuje metodologiju kako se rešava, a zanimljiv je jer možete uvek nekome da izračunate dan i mesec rođenja. To bar sam ja tako zamišljala. Eto, to vam je to za danas. Jel imate nekih pitanja? Ja ću postaviti materijale danas, kasnije, oko dana, a onda u sredu ćemo i preći na kongruencije, pa ćete, ali molim vas da do kongruencija, znači imate onaj Euklidov algoritam, biće nekad rezultati ispita. Biće uskoro. Ok, znači ovaj drugi deo obično studenti smatraju lakšim, jer iako imate tu nekih stvari koje su, vidite, vi ovdje imate jednu jednačinu sa dve nepoznate, nepoznati su ne ide. I naravno da uvek imate deo pogađanja, ali to pogađanje je na neki način navođeno. I čitava je taj drugi, posebno teorija grafova, tamo su sve algoritmi, taj deo je lakši. Tako da biće vam lakše da ga naučite i uslovno rečeno ne vezati.